Prekoračno. Op. Bravo! Može. Koliko je lepo biti u ovom trenutku ovde da podržite momke. Pa svakako da je lepo. Ja dugo nisam bio. Dugo sam igrao u stranstvu i nisam ni imao kada da ovako dođem kada nisam igrač Crvene zvezde i drago mi je da vidim ove momke, da se njih i znam i uvek je lepo biti ovde. Da. Koliko imate vremena da pratite rezultate Crvene zvezde? Pa sada imam dosta vremena, s obzirom da sam završio karijeru i dosta puta dođem i na utakmicu, tako da puno više nego dok sam igrao. Podigli ste pehar ovde na Marakani, znate kakav je to osjećaj, imate li neku poruku za naše igrače pred utakmicu u nedelju? Pa to znaju oni da je to najlepši osjećaj na svetu. Pa oni su odavno po meni uzeli titulu i napravili jako veliki uspeh. Tako da nemam ništa posebno da im kažem, osim da igraju kao i do sada i siguran sam da će pobediti. Odlično, znate kako izgleda i proslava na Marakani, eto, i kako biste i vi možda pozvali navijače da u nedelju podrže našu ekipu? Svakako, mislim da su ovi momci to zaslužili u zadnjih nekoliko godina najviše, tako da ja se nadam da će biti puna Marakana i da će da se proslavi titula kao što i dolikuje Crvenoj zvezdi, tako da vidimo se onda na utakmici. Hvala puno. Hvala.